Glagolski predikat, pojam i značenje. Hajde da svaku sličicu ilustrujemo prostom rečenicom u kojoj ćemo odrediti predikat. Čovek trči. Predikat u ovoj rečenici trči. Traktorista ore. Predikat ore. Ptica leti. Predikat leti. Aligator hoda. Predikat hoda. Vatra gori. Predikat gori. Čovek čita. Predikat čita. Svaka od ovih rečenica ima dva svoja dela. Jedan deo čine imenice i one su u službi subjekta, a drugi deo čine glagoli koji su u službi predikata. Subjekat u rečenicama odgovara na pitanje ko, a predikat na pitanje šta radi. Odgovori na pitanje šta radi iskazani su glagolima. U sljedećim rečenicama odredit ćemo predikate. Ivan je otišao u grad. Predikat je otišao. Tanja je uradila zadatak. Predikat je uradila. Zajedno tražimo rešenje. Predikat tražimo. Večeras putuju. Predikat putuju. Letovaćete zajedno. Predikat letovaćete. Oni svakodnevno uče. Predikat uče. Svi ovi predikati iskazani su glagolima. Kakve su osobine glagola u službi predikata? Glagoli u službi predikata upućuju na lice koje vrši radnju, vreme kada se radnja dešava i ponekad rod lica koje vrši radnju. U rečenici Ivan je otišao u grad, lice je Ivan. Vreme vršenja radnje je prošlost, a rod muški. U rečenici Tanja je uradila zadatak, lice je Tanja, vreme prošlost, a rod ženski. U rečenici zajedno tražimo rešenje, lice mi, vreme sadašnjost, ali ne možemo da prepoznamo rod. U rečenici večeras putuju, lice oni, vreme sadašnjost, a rod ne možemo odrediti. U rečenici letovaćete zajedno, lice koje vrši radnju vi, vreme vršenja radnje budućnost, rod nije određen. I u posljednjoj rečenici oni svakodnevno uče, lice oni, vreme sadašnjost, rod također nije određen. Glagoli u službi predikata, dakle, obavezno moraju dati odgovor na pitanje ko vrši radnju i kada se vrši radnja. Ponekad, ako glagolski oblik prepoznaje rod, imamo informaciju i o rodu onoga koji vrši radnju. Takav glagolski oblik zove se lični oblik glagola, što znači da glagol u ličnom obliku jeste glagolski predikat. U rečenicama koje vidimo predikati su je porasla, se smeje, ću otići, je došao, su se okupili, je zaklonio, curi, poznajemo, ćete putovati, je sleteo. U svim ovim rečenicama upotrebljen je samo po jedan lični glagolski oblik i rečenica ima potpuno značenje. Takav predikat zove se prosti glagolski predikat. Prosti glagolski predikat, dakle, čini jedan lični glagolski oblik koji rečenici obezbeđuje potpuno značenje. U rečenicama sljedeće moram da kažem. On danas treba da uči, već sutra hoću da je vidim, onomad nismo smeli da pogrešimo, nikada nije umeo da slaže, predikati glase moram da kažem, treba da uči, hoću da vidim, nismo smeli da pogrešimo, nije umeo da slaže. Ove iste rečenice sa istim značenjem mogu biti iskazane na sljedeći način. Sljedeće moram kazati, on danas treba učiti, već sutra hoću videti je, onomad nismo smeli pogrešiti, nikada nije umeo slagati. Ovo pokazuje da ovakav predikat ima dva svoja dela. Ako bismo isključili drugi deo, dobili bismo sljedeće moram, on danas treba, već sutra hoću, onomad nismo smeli, nikada nije umeo. Rečenice nemaju precizno značenje jer se radi o glagolima nepotpunog značenja, odnosno modalnim glagolima. Da bismo dobili potpuno značenje, njih uvek moramo dopuniti konstrukcijom da plus prezent ili infinitivom. Tek tada rečenica ima potpuno značenje. Slična je situacija i u rečenicama počeo je da sriče slova, počeo je snažno da vuče, atletičari nastavljaju da trče,
uporno smo nastavljali da govorimo, uskoro ćete prestati da se svađate, nedavno je prestao da studira. Predikati su počeo je da sriče, počeo je da vuče, nastavljaju da trče, smo nastavljali da govorimo, ćete prestati da se svađate, je prestao da studira. I ove rečenice možemo drugčije izreći. Počeo je sricati slova, počeo je snažno vući, atletičari nastavljaju trčati, uporno smo nastavljali govoriti, uskoro ćete prestati svađati se, nedavno je prestao studirati. I kod ovih predikata razlikujemo dva posebna glagolska oblika. Prvi deo predstavljaju glagoli početka, nastavljanje ili prekida radnje, odnosno fazni glagoli, i rečenica opet nema svoje potpuno značenje. Tek kada ove glagole dopunimo konstrukcijom da plus prezent ili infinitivom, rečenica ima potpuno značenje. U pitanju je složeni glagolski predikat, a njegovu strukturu upoznaćemo na osnovu rečenica. Sljedeće moram da kažem, on danas treba da uči, već sutra hoću da je vidim, počeo je sricati slova, atletičari nastavljaju trčati, uskoro ćete prestati svađati se. Raščlanit ćemo samo taj složeni glagolski predikat. Prvi deo čine glagoli moram, treba, hoću, odnosno modalni glagoli, ili počeo je, nastavljaju, ćete prestati, odnosno fazni glagoli. U drugom delu su da kažem, da uči, da vidim, odnosno konstrukcija da plus prezent, ili sricati, trčati, viđati se, odnosno infinitiv. Složeni glagolski predikat, dakle, su dva glagolska oblika koji rečenici samo zajedno obezbeđuju potpuno značenje. Zapamti, glagolski predikat je predikat onih rečenica u kojima se ono što se subjektu pripisuje označava nekim glagolom u ličnom obliku. U zavisnosti od toga da li se za potpuno značenje